jeste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL, danas ćemo ja i Đole Full TV igrati Hunger Games! Jeee, yeah, evo me desno tebe, idi vamo, iza. Čekaj, ja vidim te, ajmo kod tebe. Vam. Idemo! Vam. Daj Đole, okay. Da nađemo neki mač. On je kriv što smo sjebali malo inter sad. Malo smo zakasnili. Ne veze, sve okej, okay, Evo ga kovček. Bogodane, brate, ti nismo down igrali osim. Pa nismo bre. Mora se igra Hunger Games svaki dan. Svaki dan da bi bio pro, brate. Naš sam lebak. Pa ja sam našao jedan lebac. Evo me, u kući sam nekoj. Aha, u toj. Nima neki čestić. Ovde nema ništa, silazi dole, brate. Jer ti barem imaš malo oklopa, ne? Mi oklop, taj. I, a znaš da ima kovček, brate, dole u rupi ovoj. Koji? Ovoj ovdje. Ti mi ima. Evo ti ovo! Ne baci. Pa taj bre. Thank you. Tez, hvala. Ovdje ima 2-3 kopčega, ja mislim. Ajde sad ću imam. I posle izlazimo na drugu stranu tamo. Nemo da sprintuješ, brate, gubimo mnogo hrane. I, oću. E, oću. Valjda neću. I, Đule, evo ti ovo, brate. Stani. Kapa i... ove patike, bre. Šta si... aha ti... ej, padi mi kape dole! Gde ode pa... evo ga. Pa fata je bre! Pa ti si krit, ne znaš da bacaš. Bacam kapu kao frisbi. Je stani. Evo ga neki lik, brate. Evo ima mač! Beži! Beži! Ćemo vamo? Evo ćemo... fuck, nemo ne trčim. Čekaj, brate. Samo trče, nemam... da li je moguće da nemamo mač jedan, čovjek? Evo ga još jedan ovde! Idi druge strane. Ajmo vamo na ovaj kameni most. Aha. Jao, ljudi moji, šta se radi ovdje? Evo ga kovček. Da, nije po njega. Daj neki mač! Ništa. Brate, ovo je neko ispraznio sve. Gledam po kućima, ajde. E, vidim neki pečan. Ajme! Ovdje je neki kovček. Mač, ćemo rukama da bijem. Hvala Bogu. Šta je bilo? Zlatan mač. Bravo, brate. Bravo ti ga, brate. Bravo ti ga. Mogu napisati strele sad. Ne sad ne mogu napisati strele, treba mi šta piće. Jo, ja imam super... fuck, dođi vamo! Evo me! Ne pisaj sa metalnim mačem. I dvoje kući. Majki. Čekaj. Gotov si! Gotov sam. Ubio sam ga! Tako je, Đole! Aaaa! Kako, brate? Ne znam. Daj mi zlatni mač. Evo ti ovo. Đole, je moguće, brate. O, koji sam ja, pro, ne može... treba mi... daj, ima ovaj... neki zanski slo da napravim leba. Negdje sam vidio, ali ne mogu sad tačno da se sjetim. Nije. Gde? Nemam healthi, čovječe, imam 4 srca. Brate, nešto laguje ovdje. Šta je... to sam... i što ti, jesi? Ma ja da, ja sam. Tu si ti, ajmo da vidimo ovdje da li ima nešto, brate. Evo, kovčik. Uuu, metali i pantofli. Šta si našao, brate? E, mogu da enchantujem i metalima. Pa nabuđi ga što? Da li sam dobio knockback 2, vrate. Dobro je. Test 1. Knockback 1. Onako nekako deluje moćno kad je mač začaran, vrate. A, nije neki... nisam nešto dobio dobio, pa. Znaš, sam jedan metal i imam jedan štapić, brate. Fali mi još jedan metal da bi nabuđio mač. E, evo je radna tabla ovde. Zanatski sto. Znaš sam ti bolji mač. Koji, bre? Kameni. Daj ga vamo. Evo dolazim. Daj mi leba, nešto imam hranu. Ja nisam vidio 6 hleba, brate. Majke ti. Majke, brate, nisam... tražiš od mene, a imaš 6, mada. Daj 2 vama. Dođemo, pa i za tebe sam dođemo. Ti danas vada. A, tu si. Izvolite, 2 leba. I mač. 2 leba. I mač. Imaš je metal možda? Imam, evo ti. Ne meni, evo tebi. Napravi metalni mač. A, daj. Napravi metalni mač. Brate, e, vamo, brate, samo da ne padne sneg. Odoh ja da napravim mač. Ti bio ovdje, jes? Ja mislim da jesam tamo. Aj spavam. Spavam. Lepo spavaj, Đole. E, dolazi nam ovaj... sneg? Ne sneg, nego ovaj supply drop. E, gdje je, brate? Možemo da ga uzmemo, a? Ja pi dolazi sneg. Đole, evo ga sneg, brate. Vidim, koliko nam treba... koskoordinati, čekaj. Tamo, kažem, 90... jel imaš nešto viška od dela? Ja imam samo kapu i patike. Ja imam ovo za grudi, kapu i patike. Pa ne, ali imaš nešto duplo, nemaš. Evo ti ovo. E, to. Jel te?
Mog batu. Bata Bogdan. A ko je bre? Bata Bogdan, evo vam. Idemo! Treba nam neki bolji oklop, sin. Imamo mač i možda treba ne... Imaš možda luk? Nemam. Ja sam slab, totalno. Imam samo mačeve, brat. Samo mačić. I malo hrane. Ja imam dobar mač, pa ono. Ali brate, kako si ubio onog, da li je moguće? Znači, jasno, on je mene, znači iz jednog udara mi skinuo pola. Pola, ja njega tri put udario i... Ti si bio go, brate, totalno. Ne, imao sam potofni ovo. A, pa dobro, možda zbog toga. Evo vidim lik, evo ga lik. E, stani, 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 gdje? Ti vamo. Uj, sine moj. Ne vidi me. Ne vidi me. E, stani, ja ga sjećam, brate, evo ga. Dođale! Pazi sneg, brate. Aha. Jel imao neko delo? Nema ništa. Znači go kako što? Ukolo mi imao uopšte sreće. Kakav kreten bre. Nemoj da springi, e vidim neki chest tamo. Čekaj, ja dok... Evo još jedan lik, dođi ovo. Evo me! Evo kući. U kojoj bre kući? Evo, više imao ime. Ne vidim brate, ništa. Vrati se, dađi mene, evo ovde, ej, idete, okreni se! Pa džale, gdje si? A tu si, ajmo. Evo ga. Fuck. Odi vamo. Iznabadi ga. Gotav si! Ima dobre stvari, beži. Evo, oh, sorry! Fataj ga! Ne sruge srame. Gotov si, brate, gotov si. Tamo je sneg. Če tu bi je? Bravo! Tako je, bre. U, što ima stvari, džele. Pokupim. 14 hlebova imam, brate. Udavaj mi, brate, imam sam jedan leba. Stani. Evo še jedan lik, evo še jedan lik! Gde je? Evo kući! U kući je! Ulazi unutra! Dobar dan, go... Dobar dan domaćine! Dobar dan domaćine! Fuck! Nemoj da dolaziš ti! Dobre! Tako je, Đole! I drži ovo, Đole! Pazi, pazi, pazi! Da nam neko ne uđe, brate! Ne nam pojmiš... Dvajmo se jedan! A bomo ušao dvajmo se jedan! Stani, brate, da vidim šta imam ja sve ovde! U, šta tu... šta se čulo? Šta se čulo? Nešto... dum! Pa nemam pojma! Kod mene! Ne znam, možda si ti to, nemam pojma. Jer bukvalo nemam pojma, jesi ti roknuo ono kao sa sekirom nešto? Ovog sad? Malopre, da. I je moguće, da. Nešto mi je ispalilo bilo, bum, brate, u kuću, nemam pojma ništa se desilo. A možda je i on, brate, je li ovo neko ovde, brate? Jeste! Di? Evo ga. U kući. Ne, pa dige, možeš sam? Bravo! Tako je, bre. Ma šta ovaj tanak bio? Oje, odbaljem... Kao papir, bre. E, promijenio se survival games malo. Sa 10 strane sad piše... Jel ima sad... Deathmatch? Ima, brate, ali nema i oni brojevi. De. Što imamo još, Đole? Čekaj, malo mi je energija spala. Ajmo da vidimo, da nađemo... Ako ima negdje, brate, ako vidiš ovaj... Začaranje. Aha, tablu začaranje. Mora i meni, brate, sad imam dva le... Aj, bežemo odavde. Ej, nemo da reši. Pazi, Đole. Beži tade, sad negdje ide. Idemo, bre, sneg. Uje! Dole je sneg, brate, idemo ovamo. Gde? A gde ima svi do vamo? E, stani, koliko nas ima? 1, 2, 3, 4, 5 nas još ima. E, brate, moramo da pušimo od snega. Vamo, vamo, vamo. Sve kako se popne? Ajde da ići malo parkour način. Parkour! Hoćemo gore, a? Evo, get match. Hoće da startujem. Kucaj. Okej. Idemo, Đole, da ih deremo! Mislim, nađem jednog lika pa se potabam s njim. Možda je, brate, stani, 1, 2, da li su oni tim, brate? Ima još dvojica. Ako su tim, onda, ja... Biće timski rad, brate. Timski rad. E, da nemaš ti luk? E, imam, brate, imam. Ja nemam luk. Okej, super. Nemam ni neki oklop, pa dobro. Pa dobro, dobar si, što? Okej, sam. Pa i ja sam, brate, nemam ništa metalno. Nemaš možda ovo, od, kao tog, što su ti pantaloni, ovo. Aha. Ije, stani, da nemam nešto tako, nemam, brate. Imam samo ovako nešto, evo ti vidi. Ne treba mi to, imam, pa imam to ja. Od zlata, pa da. Pa pun sam sad oklupa. Pa dobro. Imamo dobre mačeve, Đole. Ehe, sve su ekse stvari. Tvoj je samo začaran, moj nije. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Idemo! Dole, gdje si ti? Svi si... Ja skačem. Ovako, čeki, skači. Ti si onaj, zlatni. Ne, ja sam ovih zavljati. E, vidim te! Metal, idi na metalnog, odmah! Odmah? Da. Idemo, Đole! Cepaj ga! Jebata, sam idigao. Udri ga, Đole! Imamo. Pa ne moraš mene udaraš.
Pa greškom! Skinut! Jole, idemo na ovog! Ke... Tako je bre! Pokupi mi ovoliko stvari bre. Jole, pa pobedili smo opet bre! Modvali, pa šta si ti misli da ima se desi, bol? Metalni mač, pa ne znam šta imamo ovde. Nemam neke dobre stvari da ti dam što se tiče odeće. Da ja ću njegove stvari jebati. Bum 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 bum. Nemam pokupno ovolika stvari, nemam dobre stvari te znam. Ojde, oblači se pa da cepamo. Ja tek sam prvo zaboravio, sam to tamo imao. Meni ovo ništa ne treba. E tako, sad sam OP. Koske! E sad imam malo jači okol po tebe. Pa dobro, nema veze. Koliko imaš ti ovih... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kao... Aha, ovo od LC. 1, 7. Pa dobro, pa nije to mnogo. Onako. Da je svi skillan malo, pa onda se roko... Pa da, šta ima veze, brate, ko je pobedio, bitno da smo mi pobedili. Aha, hoćemo samo s mačovima. Pa ajde, kako hoćeš. Ne, strela pa ono. Ajde. A, imaš i brej ovaj, kak se zove? Luk. Ne. E, pa dobro, onda samo mač. Ne, ni luk, ni ni strele. Čekaj, onda ja da izbacim. I može naravno sekire. Ma jak, bre. Evo ovako, samo leba ostavim i mač, i to je to. Ja sam pun čukica da tako mi ne treba. Jole! Am. Ja neko zabago ovo. Ma ne, bacam neke stvari. A. Ke... Ajde idemo malo gde nema tog... Ajde, tih itema. Vrzine! A, vamo, ajde. Ke... Jedem leba... Mogu stupio ljudi! Igledao sam... I ja, sačekaj! Stani, mogu ja da začaram mač, pošto je i tvoj začaran. E, mogu začaram ja isto mač. Imam još jedan. Evo tako, aj. Ja vidim, brate, sad slučajno ovu tablu za čaranje. Za začaranje. Za čaranje, za čarani mač. Mogu dobijem, dobro. Dobro, dobit ću ja. Kako? Kako se desilo? Najglupi mač ikada. To je isto ono kao Unbreaking 1, da. A, pa i ja sam to dobio. Jedan knockback 2 novom maču. Nema oštrina, nema ništa. Pa to, aj, 3! 4, sad! Sad! Uuuu! Idemo, Jole! Ne! Begaj, begaj! Ja sve sekirom, ne smem. Što ne smeš? Ne smem. Gađi ga. Gađi, kurvo! Da li sam te promačio totalno? Ne! Ja, aj, vrati. A kako mi ispadne mač, vrati? Kusi možda kliknem, evo. A? Kusi možda kliknem. Al zašto se ovo desi? Da li stisnem dugme, a? Pa kuk kliknuš. Kakav sam retard. Okej, nastavljamo. Idemo, Jole! Idemo, Jole! E, ne, kako lago, jebati svi! Beži, Jole! Beži, Jole! Ne, si pojma ko mi sad lag desio, vidjet ćeš. Kad da. Meni nije, brat. Opa! Aaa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 
si imao srca? Brate, puno. Pun si bio. Pun, brat. Ne, naš, vidjet ću na klipu, znaš koliko mi počnem bug u nešto, pa nije. Pa dobro, kad si desi bug, znaš koji problem, brat? Ja znam, znam da. Ok, ljudi, to za epizodu. Ja sljedećoj, čao! Ćao!